Posle nedelju dana rada u futbolskom klubu Radnički polako se formira ekipa za narednu sezonu. Šef stručnog štaba Dejan Čelar i njegovi saradnici nametnuli su žestok ritam rada. Na svu sreću za sada sve protiču u najboljem mogućem redu. Pre svega sam zadovoljan činjenicom da mi treniramo normalno, da nismo u onim ugroženim grupama i timovima koji moraju da stopiraju poput radničkog treniraju individualno iz Niša, tako da sam vrlo zadovoljan. Pored toga sam zadovoljan kako se slažu kockice u vezi sa ekipom. Dobili smo nekoliko igrača na trenzijama koji su jako kvalitetni, koji će nam sigurno pomoći, koji su profili koji su nama potrebni, ja ih upoznajem. Neki od njih su već bili u radničkom, poznati su i, i vama i, i publici u Pirotu i mislim da, da je to dobro. Upravo sam rekao da je, da je naš, naša težnja i želja da bude što više igrača integrisano iz Pirota, iz okoline. Miloš Spasić karijeru nastavlja u radniku iz Surdulice, Nikola Vlajković u Novom pazaru, a prekinuta je saradnja sa još desetak igrača. Nova uprava radničkog reagovala je munjevito i već su angažovana prava pojačanja. U klub se vraćaju Uroš Momić, Nemanja Petrov, Andrija Apostolović, mladi Oliver Tošić i Nikola Petrović. Beli će biti jači i za dvojicu mladih igrača zvezde, Vukana Đorđevića i Nikolu Adžibabu. Tu i omladinski reprezentativac Kazahstana izad Kulžanov prijatelj moj Aleksandar Linta ga je predložio, bio mu je trener u, u Irtišu iz Pavlodara, priključili su ga iz B tima prvom timu, to je Super Liga, igrao je utakmice već tamo i rekao je da bi jako bilo dobro da ako imam bilo gde prostora da dovedem takvog igrača jer klub je ušao u bankrot i oni su dobili slobodne papire. Po onome što smo videli u nekoliko dana je, je to to samo nećemo da pravimo pritisak na momka od 19 godina, sigurno će nam pomoći, izuzetno je talentovan, takvih igrača je najmanje, to su, to su kreativni vezni igrači koji, koji imaju praktično sve. Njemu, njemu trebaju minuti, njemu treba afirmacija, nama treba taj profil, mislim da će ta veza biti dobra. Novi član Belih je i napadač Branković, bivši igrač Niškog radničkog koji je stigo iz Popovca. Radnički će imati i dovoljno bonus igrača, među njima su i mladi golmani Kojić i Jovanović. Čeka se i odluka Čukaričkog, a postoji velika mogućnost da Šarić i u narednoj sezoni nosi dres Radničkog. Za sada postoji deficit samo na poziciji štopera. Bili su nas Marković i Spasović, pa igrači koji su izneli većinu utakmica zajedno sa Dojkićem i mi tražimo tu adekvatne zamene. Zbog teme bonusa uvek moramo da imamo i, i nekoliko mladih igrača kao alternativu. Tražimo jednog kvalitetno igrača koji može da uzme dres i, i Petrović i Mijalković će sigurno biti podrška. Videćemo i s Mijalkovićem da li će željeti da ide i da traži minute, da igra, pošto u tim godinama dogovorit ćemo se i na tom mestu u ste smo u deficitu i trudit ćemo se što pre da nadomestimo, da nađemo adekvatno rešenje. Do početka prvenstva Prve Lige Srbije 15. augusta Radnički će odigrati pet treningu utekmica. Prva je na programu 18. jula u Pirotu protiv Niškog Sinđelića. Dogovoreni su mečevi i protiv Trajala, Niškog Radničkog, Jagodine, Dubočice i Timočanina iz Knjaževca. Još uvek se traži protivnik za generalnu probu koja je planirana za 8. august.